Vreme je za avanturu. Vreme je za juhu. Vidi, sletica, dobio sam Tesla. A ja medu, idemo na severni pol. Vreme je za avanturu. Juhu, ruži na juhu. Sletica i čokolada. Stiže prava mlečna čokolada i nešto posebno. Bela čokolada puna kalcijuma, savršena za svaki dan. Vreme je za avanturu uz juhu, družina čokolade i album sa sličicama. Vreme je za juhu. Vreme je za miran san. Moja kravica, mleko za miran san, sadrži povećanu koncentraciju mlečnih pelančevina i vitamina B6, čineći savršen prirodan kompleks za laku noć. Uživajte u snovima na prirodan način. Moja kravica, mleko za miran san. Za SAU agente dan je počeo s pitanjem koja životinja u zoo vrtu ima najveće uši u poređenju sa veličinom glave. Izabrali su 6 životinja. Zeca, crnoglavu ovcu, magarca, kengura, kunu zlaticu i feneka. Odabrali su i metode, ali pre nego što krenu u akciju, moraju sve da testiraju. Pre nego što testiramo svu ovu opremu na životinjama, treba da napravimo mali test. Ajde, molim te, budi dobar, stani ovde pored merne table, samo da ti fotografišemo, odnosno da vidim da li ovo što smo se dogovorili, da li uspeo. Znači, zapamti da me slikaš negde u visini, znači da budeš da, u visini da. Moje glave, ne viđe. Sjaj. Nađa, aj samo molim te, dok ja prebacam ovo, izmeri njegov uvo metrom, tako da bismo mogli da poredimo te dve veličine. A ti misliš da će ovaj životinje da stoje tako mirno kao Vuk dok bude? Ne, naravno da neće, ali želim samo da uporedim te dve metode koje ćemo testirati na životinjima prilikom merenja uši. Da vidimo kolika je razlika između merenja socera i merenja ručno. Da. Sam dobila više. Koliko 17. Si dobila? 17. U programu... 17 mi je obim uva 16. Dobro, 1 cm. Isto treba da probamo i sa termokamerom. A mislim da ćemo više moći da vidimo koliko uho ispušta toplote kod nekih životinja nego veličinu, ali ajde, i to će biti... Da, svako je trebamo da testiramo sve to. Misliš da će se vidjeti u drugoj boji moje uvo? Čekaj. Da. Ajde sad. Samo sekund. Nađa, šta misliš za to vreme, kako ćemo uspjeti kod ostalih životinja u njihovim? Biće veselo. Pa ako ne životinje uspe... ne vole da im se diraju uši, to su jedne od osnovnih njihovih organa za snalaženje u prostoru i biće veselo. A kako mažemo kuci i maca, one vole da im se diraju uši? Pa, ne vole. A ako nam ne uspe ovo sa fotokamerom, morat ćemo koristiti videokameru. Morat ćemo, a prvo ćemo probati ovo, za ono što možemo. A za kunu, ne znam, kao fotokamera, nema šanse ništa drugo. Takođe, ako ne možemo da im priđemo, ako se zavuku negde, možemo da ostavimo upaljenu videokameru i da snimamo i onda iz videokamere da izbacimo snim. Možemo i tako, da. Ali kako napreduje, Mirko? Dakle, učitava i samo da vam kažem, uvo se savršeno vidi. Koje boje? Je li različite boje u odnosu na da. Glavu? Da. Super. Odlično. Ajde, pogledaj. Tačno možda izmeriš. Ništa, i ovo ću da prebacim. Poredili smo. Poklapaju nam se izmerene veličine metrom, izmerene veličine tako, u programu. Tako, toleranciju. Sve možemo da snimimo videokamerom, fotoaparatom, možemo i termokamerom. Da imamo kako funkcioniš. Da uporedimo, da izmerimo i samim tim da izmerimo isto na fotografijama od vrha nosa do kraja glava, da poredimo dužim. I da zaberemo koja životinja ima najveće. Čemo da se pakujemo. Ajde. Metode su isprobane i Vuk je već spreman za akciju. Današnje pitanje je ko ima najveće uši u poređenju sa veličinom glave. Poređit ćemo obim ušiju sa veličinom glave od vrha njuške do temena. Znači nećemo meriti obim glave nego dužinu praktično od vrha nosa do temena. Kako ćemo to raditi? Pokušat ću prvo da premerim zecu uši pomoću metra, a zatim ću ga i slikati pomoću fotoaparata i referentnog sistema pa ćemo to u onom softveru da premerimo. Ono što sam također poneo je termokamera zato što životinje koje imaju velike uši većinom svoje uši koriste za termoregulaciju, odnosno za oslobađanje toplote, pa bi trebale uši da budu toplije od ostatka tela i to ćemo vidjeti da li je istina na termokameri. Zečje uši mogu da uhvate zvuk koji dolazi iz bilo kog pravca. Zečevi također mogu da čuju dva zvuka iz dva različita pravca, pošto mogu nezavisno da pomeraju svoje uši. Njihove uši čine 12% celokupne površine tela
i služe im kao regulator toplote kada im je previše vruće. Takođe, zečije uši su prepune krvnih sudova, tako da su veoma osetljive na dodir. Prvo ću da pokušam pomoću metra da mu premešim obim ušiju. Vidjet ćemo da li će to biti moguće. Dobro, dobili smo neki podatak, a sada ću to isto dojedim sa fotokamerom i referentnim sistemom da proverimo da li nam se rezultati poklapaju i da li možemo to da koristimo kao validan rezultat. Dok je Vuk sa zecom, Mirko je kod crnoglavih ovaca. Kandidat kojeg ćemo sada testirati jeste crnoglava ovca, poznatije još je kao persijska ili masnotrtična. Veličinu njenih uši ćemo izmeriti tako što ako budemo imali sreće, neće biti toliko plašljive, odnosno uz pomoć hrane Aleksandra i ja ćemo pokušati da ih namamimo i uz pomoć metra da izmerimo obim njihovih ušiju. Ako to ne bude uspelo, onda ću uz pomoć digitalnog fotoaparata i referentnog sistema koji ću postaviti ovde uslikati crnoglavu ovcu iz profila, tako da istovremeno mogu da uzmem i obim ušiju i dužinu glave, odnosno način kako ćemo da izmerimo veličinu glave, da dobijemo rezultate i kasnije u laboratoriju da poredimo rezultate svih kandidata koje smo izmerili. Crnoglava ovca, poput ostalih pripitomljenih ovaca, izgubila je potrebu za istančanim sluhom, te su njene uši izgubile na značaju. Ove ovce imaju spuštene uši za razliku od ostalih životinja koje su mete predatorima. Dok Mirko doziva ovce, Vuk je već spreman. Okej, vidi se i referentni sistem i uši, što znači da ćemo to moći da premerimo na ovaj način. I sada ćemo još da proverimo da li postoji razlika u temperaturi između ušiju i ostatka tela. Vuk se sprema da fotografiše zeca termokamerom, dok Mirko i dalje pokušava metrom da izmeri uši ovce. Upravo kokoška oterala ovce. Ajde, hrani je tamo pored referentnog sistema. Ili samo drži blizu nje, Aleksandre. Možete idem roku na dešu. Odlično. Ček. Sjajno. Ono što nas još interesuje jeste da postoji mogućnost da sve ovo merimo i termokamerom. Odnosno, mnoge životinje korisne uši, odnosno ušnu školjku, tako da bi skupile sve zvučne talase i da bi bolje čula. Ali takođe, mnoge životinje koriste i ušnu školjku zbog velike površine kao sredstvo za termoregulaciju, odnosno za odavanje teplote, recimo kao pustinske lisice. Tako da, sada možemo termokamerom da proverimo da li možda i crnoglava ovca postoji razliku između temperaturi tela i temperaturi koja se nalazi na površini ušiju. Mirko upravo vadi termokameru, a Vuk je već spreman da fotografiše. Ono što mi se čini prema ovim fotografijama jeste da ovaj naš zec nema toplije uši od ostatka tela.
možda mu jednostavno nije vruće pa se nema potrebe ni da se hladi. U svakom slučaju imam sve fotografije i to je to, idemo dalje na sljedeće životinje. Buki je završio zadatak, a Mirko upravo fotografiše termokamerom masnotrtične crnoglave persijske ovce. Dobili smo sve podatke koji su nam potrebni da bi odredili koje životinje ima najveće uši u poređenju sa veličinom glave. Ono što se pokazalo uz pomoć termokamere jeste da ove ovce zaista imaju jako tople uši, odnosno da kod njih ušna školjka se koristi za termoregulaciju.